zovem se Dajana Kovač, doktor biotehničkih nauka. Doktorirala sam pre 7 godina na Poljoprivrednom fakultetu, smer prehrambena tehnologija. Osnivač sam firme Aleksandrija Fruška Gora, jedinog proizvođača bezglutenskih proizvoda na teritoriji istočne Evrope sa svim svetskim standardima. Zovem se Aleksandra Kovač, po zanimanju sam diplomirani ekonomista Univerziteta u Beogradu. Jedan od vlasnika sam firme Aleksandrija Fruška Gora. Naši proizvodi podrazumevaju čitavu grupu proizvoda na koje čovek, da kažemo, svakodnevno navikao da ima na svom stolu. Podrazumeva od brašana bez glutena, podrazumevamo keksiće, razne grickalice, da kažemo, ali zdrave grickalice, jer nam je bila osnova da napravimo nešto što čovek i što ljudi svih starosnih grupa, od sportista do zrelije populacije, prosto žele da jedu svakodnevno, a da bude zdravo. I pritom je ukusno. Otišla sam u APR i podnela dokumentaciju, posavetovala se, postoji tamo i pravna služba i posle 5 dana stigla je odluka da je firma osnovana deo preduzeća. Da kažemo, najznačajnija državna pomoć je bila iz Fonda za inovacionu delatnost, gde su se posebni konkursi raspisali upravo za, da kažemo, za ljude sa idejama, bilo da su to mlađi preduzetnici ili ljudi koji već imaju neki svoj posao. Mi smo bili oni koji smo radili, da kažemo, već smo imali nekoliko godina iskustva u našoj prošlosti i to nam je značilo dosta jer smo našu tehnologiju i proizvodnju uspeli da automatizujemo. Ceo koncept, ideja ne bi ugledali svetlost dana da nismo imale jedna druga. A zaista je tako, jer koliko sam ja nekim smernicama u određenom delu života moje sestre bila podrška, ona možda nije i danas svesna koliko ona meni bila podrška u datim trenucima. I zajedno smo se prosto dopunjavale i zajedno smo gurale jedna drugu. Naravno da smo pravili biznis plan i ja sam učila na fakultetu kako se izrađuje biznis plan, obzirom da su finansijska sredstva koje smo uložili su bile deo nasledstva, deo sobstvenih kredita. Nismo smeli da ulazimo u rizik da ne napravimo biznis plan. Kad dođete do vašeg izuma, vi morate da podnesete prijavu za patent. Prijava za patent je vrlo jednostavna, radi se u Zavodu za zaštitu intelektualne svojine. Opet kažem, na internet sajtu imate sve formulare koje trebate da popunite i čak imate i jedan primer već, da kažemo, registrovanog patenta. Ja sam odlučila da svoj patent ne prodam, to jest da ostane u državi Srbiji. Imala sam mnogo ponuda od raznih inostranih instituta, firme i ostalo. Odlučila sam da naša tehnologija ostane u ovoj zemlji. Jer na bazi te tehnologije smo napravili čitavu jednu grupaciju fabrika i radnih mesta gde smo podigli nivo mesta gde se nalazi naša fabrika. Najteže kada smo otvorili firmu je bila odluka da uđemo u jednu, da kažemo, novu sferu poslovanja, jer otvaranje firme podrazumeva dosta odricanja i strahova, što je sasvim normalno. Tako da kada smo došle do zajedničke odluke da je to zaista naš pravi put, to je bilo najteže. Sve posle toga ide po nekom uputstvu koje je značajno lakše od same odluke. Ja sam iskreno znala da radimo pravu stvar zato što sam ekonomista i meni potrebna bila inovacija. Inovacija je bila moja sestra jer je naučnik, tako da sam znala da ćemo da idemo pravim putem. Ma
marketing je rastao od stručnog dela, to je potrebe ljudi, pa sve do društvenih mreža danas, do svih popularnih načina oglašavanja. I evo, upravo sad radimo na izradi plana koji će da podrazumeva i određena televizijska oglašavanja, štampana izdanja također. Sad već možemo da planiramo sve nivoje oglašavanja. Razvijamo i radimo na razvoju svaki dan vezano za proizvode koje poboljšavaju i pospešuju naš imunitet i olakšavaju vam život, a pritom da sve bude ukusno, što je veliki izazov. Planiramo da proširimo svoj biznis, već radimo na više projekata i imat ćete uskoro priliku i da probate naše nove proizvode. Ne slušate nikoga, idete napred i prosto imate instrukcije. Sve je vrlo jednostavno kada vi nešto želite da uradite. Verujte mi, ta odluka je nešto što je najbitnije i samo to sebi govorite svaki dan. Ja to želim, ja to mogu i to je nešto što će da uspe. I tako će da bude.